Seksizam je prisutan svugde. Prisutan je u načinu na koji govorimo, pišemo, slikama koje pravimo i načinu na koji se ponašamo. Utiče na žene različito i u većoj meri nego na muškarce. Oko nas je u detinjstvu, kada se dečaci podstiču da trče, skaču i budu aktivni, a devojčice se uče da budu pasivne, da ugađaju i da se ponašaju kao dame. Napada nas reklama na autobuskim stanicama, naslovnih strana časopisa, preko igračaka, kompjuterskih igrica i slika sa zidova na radnom mestu. Tu je u kući, gde žene i dalje obavljaju daleko više neplaćenog posla od muškaraca. Prisutan je na radnom mestu, gde se žene ignorišu, ućutkuju, dok ih unapređenja zaobilaze i zamera im se kada imaju porodicu. Seksizam postoji svaki put kada se žrtvi seksualnog nasilja na sudu kaže da je sama tražila. Vidimo ga svaki put kada se sportistkinja prikazuje kao žena i majka. Ili se od nje traži da izgleda ženstveno i seksi, a umanjuje se vrednost njenih sportskih rezultata. Javlja se kada devojke odustanu od sporta zato što im se govori da nisu građene za to. Seksizam nalazimo i u ismevanju muškaraca koji brinu o svojoj deci. Prisutan je svaki put kada se političarke ućutkuju vicevima ili komentarima na račun njihovog izgleda. Širi se kao otrov preko društvenih medija na kojima se žena i devojčice ućutkuju i ponižavaju surovim seksističkim napadima. Seksizam ne predstavlja samo napad na žene, to je napad na sve. Dovodi do društava u kojima nije za svakoga bezbedno da bude uspešan, gde nema mesta za različitosti, talente i lidere. U najgorem slučaju stvara klimu koja dovodi do nasilja i ubistava. Zato je Savet Evrope doneo prvi pravni tekst na svetu za borbu protiv seksizma u svim njegovim oblicima. Mi zauzimamo stav u borbi protiv seksizma. Da li ćete i vi? Prevencija i borba protiv seksizma. Savet Evrope.